radi se o stvarima koje su nedopustive srećom ovom. Kapiraš? Poput tih stvari, da nema neku evidenciju nad nečim, da ti to kriješ. To je isto s tvoje strane katastrofalno. Bezibane, kako se stvarno. Ovo su neki novi momenti, Milice. To ponekad još 10 cigara, opelješili. Užas. Mislim, znao se gledeš. Pa nije on piš. Tako gledeš. O? Nismo se i mi. Ovo su tuče, novo nešto. Pa ništa, rekao sam 10 cigara. Šta je problem sad? A od kada to radiš? Pa eto, sad smo se prvi put. Nismo se ni zagrlili, to ja nije, Toma za mene nije zagrlili. Ja ti vjerujem. Nismo se ni zagrlili, to ja ni Toma za mene nije zagrlili. Ali iz karantina tvoj postupak govori nešto drugo. Znam. Ako ti nešto brzo tako dozvolila ovo... Da, znam da govori nešto drugo. I to će da se... Ljudi zamisle. Dobro, ali sad će tako, sad misle tako, naravno. I imaju pravo da misle. Šta sam ti milijon puta rekao, ne volim kad te neko pipa. Ne volim kad te neko dodiruje, jel ti to jasno? Šta ti tu nije jasno? Okej, nema veze. Boli me. Ne smatram da Mirica perfidna i da ona svesno i namerno radi te stvari, nego mislim da jednostavno ne voli dovoljno Mensur i da u tim trenucima bude preče da istera svoje do kraja. Ona je jednostavno takav je temperament. Klinka je, već sam rekla, buntovna. Vidi, ali dobro, to su neke stvari koje devojčica ima cilj da otvori kafić, da kupi auto i sebi stan. Tipičan primjer jedne mlade djevojčice koje će neko da kupuje i da je ma... Važi, ne moj, menjam planove, menjam sve u životu. Aman, posle ovoga idemo splavovi. Vole me kurac, da praviš što ćeš, ne krasi. Zato sam tako se ponašao. Stani mi ruku, ne štipaj me. Ne štipaj me! A opet ima uvijek na umu. Žena je žena, ko što se reklo. Dajem ti jedno mjesec dana, kreš da plačeš, da lomiš ruke, hoće da ona gleda u ovog ili u nos. Tako da, priča, sve se vrti u krug, opet iste stvari radim. Opet iste stvari. Prebedno i prebedno. Da sam rekao tebi dobro večer, što je to ružno? Pa ne, nasmeo se sa facu, nije ružno. Nemam ja potrebu da se obraćam ružno ljudima s kojima nisam. Pa ne, ne kažem da je ružno dobro večer, ali nasmeo se u facu. Ne, nisam se tebi nasmeo, nasmeo sam se jednoj osobi iza tebe. O kom Miličinom dečku ćutiš? Hoćeš da ispričaš sad ovde ja? Samo evo ti sama ispričaj šta si pričala sa mnom na Subotičkinom rođendanu i zbog čega si bila tužna i potrebna. Bravo, jer sam ja primijetio tu situaciju. Mi znamo to. Da. E sad ti izvoli pričaj. Možda sam ja vidio, a ona se izdrkala na mene. Je li bio on u pitanju? Ne. Ja sam rekla da me jednostavno na ovaj, kad je bio Subotički rođendan, mi smo sedeli, ona kaže zašto si tužna. Rekla sam zato što su pesme bile tužne i zato što me vraćaju u prošlost. Ajde, to je to. Kaži! Pa kaži, ono što sam rekla! Bila je pjesma Lama nije istina, Milice. Crna. I ona rekla, taj njezin bivši dečko s kojim je ona bila, da je on njoj stalno pjevao tu pjesmu i da je nju sad to pogodilo. Ne, da su meni moje drugarice pevale tu pesmu zbog njega, ali to sam rekla da mene vraća u prošlost. A evo, sad stojiš predavno mi lažeš. Pa laže, ko pas. Rekla si bivši dečko mi je ovo pevao stalno. Lorna, da li je Milica ikada poslala poruku nekome ovde koji je u kući za 3 mjeseca dana veze sa njim? Na papiriću da ti znaš. Molim. Nemam pojma. Evo, ne. Lorna, odgovori ili ne moraš da odgovoriš? Ne, ne. Ovo dečka kriješ u dvorišću. Reci, nemojte me praviti budalova ko stave dečke. Lažeš kao pas. Evo, ja ti kažem što te volim. Ti stajem na stranu kad lažeš! Nemoj da mi stojiš na stranu, ja ti kažem kako jesam! I tebi se dešao koliko si puta istripovao neke stvari! Sjedi, ljubavi! Ne želim da slušam i nemoj da me sprečavaš! Rekla sam ti! Ne želim da slušam! Pa kraj! Stvari za koje me boli uvo! Koje mi ne predstavljaju ništa u životu! Pa što onda ideš? Alo! Slušam te, ispred sam. Aj, objasni! Aj, uđi, pokaži mi malo poštovanje ovdje da izvrši svoje izvršim izlaganje. Neću. Ajde, suze ti ne dokazuju ništa, nego sjedi! Boli me, k***a, tako mi ne dokazuju! Pa sjedi! Uđi, neću da slušam ništa! Niko ti ne priča ništa, ja ti ne zamjeram. Kako god bila, opet ću da budem najgore i da sve ide preko mojeg leđa! Ne zamjeram ti, kraj! Neću to!
ne zamjeram. Neću taj pritisak i tačka. Ne zamjeram ti ništa ja. Da se nisi ti desio, ne bi se desio niko, to da znaš. Okej, jedna situacija, dvije, ali brate, nabrojaš se ođe. Zašto ti to trpiš i dokle misliš da i to dozvoljavaš? Inače ne zrači nekom srećom. Kao da si ne prepuštaš, kao da ne želiš sa 100% da uživanje, da znaš kao ono, kao ne prepuštaš se. Ti nisi normalno. Kao da si na silu sa njim, pa sad već ne možeš ni da zaustaviš. Tako djeluje. Da to prikrivaš. On te budi, brine za tebe, kaže ti za kapu, ti ga najstraši izmarširaš. Ja to vidim. Ja samo hoću da kažem da on veću ljubav ima prema tebe, da je tebe ovaj odnos počeo da guši. Ja, kao njegov drug, vas nikada nisam vidio da ste se poljubili. Kad se neko zaljubi, hoće da poludi za nekim. Sad se naljuti, idi na cigaru, to je najbitnije. Evo, njoj je najveća strast cigareta. A jel vidiš? Strastvenije prema cigaretama je strastvenija nego prema meni. Meni je šokantno da posle 2 meseca oni dalje zahteva tebe dodir, zagrlje, poljubac, svrlinu, toplinu. Ti, ako si opet devojka od 17 godina, devojčica, imam sestru od 17 godina, imam empatiju prema tome. Jer razumijem njene godine, ali ako si ti spremna sa 17 godina da pokušavaš na sve načine zbog realitija neke stvari, znači da i tekako imaš mozak. U ovoj situaciji ti pokazuju da si isfrustiran, da te nervira, što te ljubi, smarče, pružiš pažnje i tako dalje. To vi želite tako da vidite i vi to tako gledate? Ne, to vidi ceo svet. Pa ne zanima. To vidi ceo svet. Kad te sve stvari ne zanimaju, ulaziš u realiti. Ušao si ovde da to daješ replike, komentarišeš, pravdaš se i tako dalje. Nisi ušao ovde da sediš u tim tvojim starim čarapicama, da ga primaš u 5 popodne i 5 ujutru i da to je to. Da te dečko komentariš da ne pereš gaće. Od sad i u buduće, ne petljaj konkretno, daj meni odgovore. Meni ih daj konkretno. Kad te pitam, je li tako? Nije. Je li tako? Jeste. Samo ti to tražim ja. Bane, možda ispričaš sadržaj poruka koje je slala Milica Gruj. Mi smo bili u karantinu, ja sam sa Grujem bio u toj sobi. Milica je bila soba do nas. Oni su se non stop dopisivali porukama kroz prozor. Šta? Ja u tom trenutku ništa nisam znao. Na čemu? Papirićima nekim. Okej. Ja u tom trenutku ništa nisam znao, on je njoj pevao pesme, tražili su se non stop, lupali jedan drugom o zid. Ja nalazim jedan papirić na kojem piše, nemoj mi zameriti ono i želim ti lep boravak u Zagruzi. To je to. Ja ne znam šta se tu dešavalo u sobi, nisam ni gledao, niti sam čuo. Budi iskrena i recimo kako je bilo. Jel ti je Gruja pevao pesmu? Jel si ga tražila ti pevao? Nije on meni pevao pesmu. Jedan put? On je pevao svima pesme. Magdalena je izlazila, aplaudirali smo. Izlazila je Mima. Da li si pevao Milici? Pitate, čuje, nemojte voditelja praviti budalom. Svakom koje poručuje... Pitate za Milici. Kaže, smo mi pevali. Da, svakom koje poručuje. Da li si pevao Milici pesmu? Da, svakom koje poručuje. Možda sede, hvala ti. Kaži šta si hteo s njom da radiš. Što ne kažeš? Ali ja ne... Šta mene boli k***a tebi za nju, bre? Što te boli k***a? Šta? Hteo si da je... Daj ne laži, bre, ne jedi govna. Ja ne znam šta su oni radili unutra i da li su radili, a da su sedeli sat vremena i duže sami jesu. Posle nekog vremena, posle nekih pola sata, 45 minuta, Beli je sišao dole. Beli? Ja glupa nisam. U sobu kod nje i opet su bila tamo. Bila su zlata dva momka, pa opet su mi sami rekli kao da idu da zapričavaju. Ja želim ima svu sreću ovog sveta, ali ja neću da dozvolim sebi da bilo ko skače mene kaže ti lažiš i izmišljaš, ne mešam se, ali mi... Kad neko nekog laža, dečko se ono iskida živ. Taj dečko, ne znam, igom slučaja se poznaje s jednim mojim prijateljima i nekako je taj profil te osobe stigao do mene kao neka preporuka za reality. Ja sam malo raspitala, taj neki Nori, vi se dogovarate za vezu o realityu, ajde kao da budemo u vezi. Ne, on se dogovarao sa nama. I sa mnom i sa Martinom jer smo obe ušle ovde, kad smo ušle on se i meni i njoj. I da li ti možeš u bilo kom trenutku da ustaneš ovde da kažeš ja ne se ne foliram, devojko ti se dogovarala. Ali možeš ti u bilo kom trenutku da ustaneš i ovde da pričaš o bilo čemu. Ja nisam htjela, nemoj da zaboraviš. Hoćemo o tome? Šta? U čemu? Šta sam ja htio? Šta si htjela? Šta? I te kako si htjela, ali ja nisam htjela. Šta? Da sam mislim da one skrivene poruke na Viberu nisam slikala drugim telefonom. Uzlujte šta hoćeš, koje poruke? One što si me zvala da u ovim trenutcima kad si volela tvog dečka da dođem gde se nalaziš na lokaciji. Kad ne bi? Ja sam sa Šara raskinula u septembru mesecu, druže. Šta ti bilo, čuti tu. Eto, ja moram da ti kažem da je Mina izjavila da ona zna kakav si ti kada voliš i da ti zapravo ne voliš Milicu. Kako god ja odnosno bila s njom, kako god ja nju ne volela. Mina Vrbaški je kosmička ribetina, zovu nakazu ovde. Mina Vrbaški ne jede sline. Mina Vrbaški se kupala posle odnosa koliko se ja sećam. Treba da te sramote da stojiš pored mene. Zbog? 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 Daj mi razlog.
Evo stoću pored tebe. Zašto ne smijem da stoju pored tebe? Ti smiješ da staneš pored mene. Koji je razlog? Zašto trebam da... Zbog čega? Daj mi razlog. Treba da te sramota. Zbog čega? Stavi protezu prije svega. Pa vidite o čemu ja pričam. Treba da staviš protezu prije svega, da u to uložiš, pa onda u kosu. Pa onda u kosu, kapiraš? Vređanje žena na osnovu fizičkog izgleda, na osnovu zdravlja, na osnovu prošlosti. Ne može bolje. Ne vređam nikoga, samo kažem, pošto ona je ta koja maše kosom od 1.500 eura... 200. Znam ja da ga voliš da se dan danas napaljam na njega. Završeno me, bo... Momak te ne vidim, ne mi čujete, niti te komentar ne vidiš. Pa ti seraš. Ne serem, to je tako. Zakuni se, zakuni se sve na sve. Pa boli te, nabijem te baš na taj isti. Okej, hvala ti. Nabi, ti teš što su te žvalavili. Njih nabi. Evo, šta ti, ne vjerujem ti, na primjer, za Antu, što si mi rekla da je bilo na Blic. On kaže da i kune se da nije bilo. Dobro, ja nisam čovjek, ali sam se zaklao. Ja sam joj tražio. Uzmi krst u ruke, zakuni mi se da nisi imala ni sa kim ništa, ni iz karantina, da nisi imala nikakve seksualne odnose. Uzela mi je krst, zaklala mi se, ja više ne tražim od toga, to je najsvetija i najveća moguća stvar koju može neko da uradi. Ja u Boga i u te stvari vjerujem. Ja sam joj povjerovao i uzelu sve ove priče, sve koje vi pričate, koje su se desile u drugarstvu. A da vidim što će samo na kraju da kažu, kad budu vidjeli da smo mi ispali u pravu, što će sada kažu?